kvalitet mleka, ispitivanje bezbednosti hrane, ostatka pesticida, bezbednosti hrane za životinje, vršenje ovih analiza osnovni su zadaci istraživača u Direkciji za nacionalne referentne laboratorije u Batajnici. Imajući u vidu da je u pitanju krovna laboratorija u procesu ispitivanja bezbednosti hrane, analiza urađena u ovoj laboratoriji jeste konačna i nakon nje nema nikakve sumnje da je supstanca ispravna. Direkcija za nacionalne referentne laboratorije sastoji se od više laboratorija praktično. To su laboratorije za ispitivanje kvaliteta sirovog mleka, zatim fitosanitarna laboratorija, banka biljnih gena, semenska laboratorija i laboratorija za bezbednost hrane u kojoj se trenutno nalazimo. Ona predstavlja krovnu ili referentnu laboratoriju kada je u pitanju proces ispitivanja bezbednosti hrane. Vrši se ispitivanje analize ostataka ili rezidua pesticida, trenutno možda i najviši faktor rizika po zdravlje stanovništva. Domaći propisi o bezbednosti hrane potpuno su usaglašeni sa regulativama Evropske unije. Jedna od važnijih institucija jeste EFSA, Evropska agencija za bezbednost hrane. Mi se svake godine usaglašavamo sa najnovijim normama Evropske unije. To je jedan živ proces kada je u pitanju nivo ostataka, dozvoljenih ostataka pesticida u hrani, do kojih saznanja dolazi EFSA i druga tela Evropske unije koja se bave ovom problematikom. Mi na godišnjem nivou, nekada i dva puta godišnje, usaglašavamo naše liste. Govoreći dalje o saradnji ove institucije i Europske unije, direktor podsjeća na vredne donacije. Donacije su bile zaista mnogobrojne u prethodnih 10 godina. Negde oko 10 miliona evra je uloženo što u adaptaciju prostorija, prostora laboratorijskih, što u opremu. Oprema je potpuno i kao i prostor stavljeni su u funkciju. Uz pomoć te opreme izvršena je akreditacija ove laboratorije i uz pomoć te opreme ona i radi. Direkcija za nacionalne referentne laboratorije u Batajnici dala je važan doprinos i tokom pandemije virusa korona. Među opremom koju je Evropska unija donirala nalazi se i robotizovani sistem za rukovanje uzorcima koji značajno olakšava proces testiranja i čini ga bezbednim, a koji je korišćen i prilikom testiranja uzoraka na COVID. Ono što bi posebno istakao, a to je i zahvalnost i u moje ime i u ime Ministarstva poljoprivrede i u ime Vlade Republike Srbije. Upravo oprema koja je donirana od strane Evropske unije, ta oprema je iskorišćena za ispitivanje koronavirusa, tako da smo uspeli zaista za nekih godinu i po dve da uradimo negde 450, mislim tačno nekih 1000 PCR analiza.